ima mnogo polomljenog ranja. Evo i ovdje ispred ulaza. Ovo je veliko. Ovo je veliko. Ovo je velika šteta. Ovo je velika šteta. Ovo ga je odlomio. Pa ne vidi se tragovi da je grom. Nije dole otišao gore, nego napola se prelomio. A ovi kablovi to odstruju od čega? Od rasvetu ukras. A tamo?